E, pre nego što idemo na rubriku Pazi Mina, koja će desiti vrlo brzo, da vas propitam ovako par pitanja koja su zanimala gledaoce. Tako da stižu, pa ću malo protrčiti, spremite se za sljedeću rubriku. Marija, da li istina da je u tvojoj kući bio zabranjen Bob Marley? Ne. Zbog onaj Shadow Sheriff, ništa. Ne. Okay, ne. Da li istina da si rešila da se posvetiš fizičkom izgledu kao što pišu novine? Ne znam šta to znači. Pa nešto si ima pročito, botoks i ludila nešto. Ne, botoks i ne, ali malo ispravljam zube i evo zato i šuškam. Ali, protezice. Da, ako to spada pod higijenu. Slažem se. Da. Koliko si već dugo na dijetama, da li ti je dosadilo? Od 20. septembra, trenutno sam na nekih minus 8 kilograma i čak evo nešto mi mako, fali mi onaj moj podbradak, ovdje možda bi mogla malo da vratim. Šta najviše voliš da jedeš, ali ne smeš? Meso, ne meso, ovo bre, testo. Koga bi odmah izbacila iz žirija Zvezda Granda? Saša Popović. Znaš da to sam i razmišljala? Da ide čovjek malo da odmori. Ajde malo da ideš. Da malo odmori u svojoj penziji, u Opatiji, da ja sednem na njegovo mesto. Bravo. Kako preživi, pričat će. Ima li nekih novih dešavanja u tvom ljubavnom životu? Nema, nema, ali saznaćete sigurno ako bude nekada nešto, ne sumnjam. Normalno, okej. Pisat će ljudi. Pisat će se. Sanja, koja voditeljka može da ti parira po izgledu i harizmi? Pa evo ove voditeljke, Jana Mihajlovski, koje smo pominjali, Dragana Kosjerina, definitivno, da, eto, neka bude jedna plava i jedna crna. Lepo. Da li te nervira kad Saša Popović radi tvoj posao? Navikla sam, više me uopšte ne nervira. A znači nervirala je? Nervirao, sad sam navikla. Pa mislim, bilo ono neki unutrašnji ti nemiri, ali mislim, sve je to okej, da. Na Sašu Popoviću ne može se da budete ljuti. I to je tačno. Da. Okej, najveći blam tokom snimanja emisije? Blam? Pa nisam poznata po blamovima. Pa verovatno... Nešto me nisu ti blamovi, nisu mi se lepili, nisam ni ja davala nešto. Da, umeš da se snađeš. Pa umem da se snađem. Pa i ako je neki lapsus, da, bože moj, idemo dalje. A nije spalo lapsus, to možda bude ono, ne znam, spala flekica ili pukla duma. Ne, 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 baš ne. Tikla se zaglavila i to je to. Ništa, vratila što se pozvojila. Cipelicu i nastavilo dalje, kako se ništa nije desilo. Koja je vojna najgora osobina pod tvojim mišljenjem? Pa nema. Evo, sad će da ispade da ja njega nešto ovde previše hvalim. Nije me dovoljno upoznala da bi znala moje najgore osobine. Ne, samo mogu da osetim njegovu energiju ako je tog dana promenjena, zato što ga je neko drugi tamo iznervirao, ja samo malo povučem, on posle dođe kad se oladi i to sve. Da nisi voditeljka, da li bi bila plesačica? Pa možda u nekom mlađem uzrastu, ali kao profesionalna igračica, plesačica, ne. Da sutra prestaneš da radiš Zvezda Granda, kako bi emisiju volala da vodiš? Volela bih da imam autorsku emisiju koja bi objedinila zdrave navike. Dobro, hvala lepo. Voja. Da. Je li ti supruga ljubomorna na Sanju? Ne, druži se sa njom kad se vidi. Koji je tvoj najgori doživljaj dok si bio voditelj maturskih večeri 90-ih? Pa, bile su dve situacije. Dva momka su se zakačila u WC-u kad sam bio pored njih. Pa sam morao da ih razdvajam, bilo to neko tvrdo vreme i kad sam morao da radim jednu veritbu, dečko je verio devojku, pa nisam znao šta da radim, trebao sam budi neki matičar tu, a on je rešio da nju veri i verio je na maturski večer, eto. To mi je bilo čudno onako. Nije se stvarno čudno, realno. Ne su da si snašao, kad se snašao i ko Kinezi sve, ne verujem da... Jesam, ali čudno. Pošto Kineza vidi... Trk je motokultivatora u Orahovici, stvarao da dvoje venčaš, mislim, veriš mladih, ništa to nije. Ništa, basic. Da, kako je tokom emisije biti s podrškom takmičara? Pa, znaš kako, zavisnosti toga kakva je podrška. Ako moram da im cedim suvu drenovinu, teško, ako su opet logomanični, opet moram da ih zaustavljam, moram da izazovem neku reakciju, a opet da ih uputim u to šta se dešava. A šta kažu oni, Voja, pozadi o nama? I žirija. Pa svega ima. Ajde, reci mi, ozbiljno se. Pa znaš kako, ti obično u tvojoj emisiji ne ide, kao što znaš i sama. Pa mislim, seče se, jednostavno nema prostora da to ide. Neki put kažu, šta bre, ovo se pravi blesava, što ne glasa, kao. Onda ja pitam, koga vi, na primjer, očekujete glasa? Onda oni kažu, nije bitno, od Bosanca, od Cece, od, nevam pojma, od Ane, od tebe, i tako dalje. Onda oni kažu, vidi, ova nije tela da glasa.
a što gleda sad u telefon? Razumeš, oni imaju raznih... Oni imaju njihove muke. Njihove muke. Imaju oni svoje probleme. Ali veri mi, u 95% su u fazonu, pa dobra, ako oni kažu. Za sve ove godine, koliko si ti tu i svi ostali, i mi zajedno. 5% je bilo možda neki put, kao vidiš šta ova ili šta ova, i ste pravi pametan kad ja znam da... Ali samo 5%. U 95% su u fazonu, više im je žao što njihov kandidat nije dobio, nego da su spremni da nešto nekog... Ime problem sa žirim. Da, problem sa nešto svađa i tako dalje. Čak i kad ti imaš onaj naslov tipa, aman, alo, nije to za tebe. Ti nisi to. Oni kažu, pa dobro, bilo je sad skoro, ne znam kad smo snimali. Pa jeste, ja je kažem, sine, nisi spremno još. Eto! Između ostalog. Eto. Znaš da Marija ume da kaže, ono kao, alo, dete, ne može svako se bavi pevanjem, nije to sve i tako dalje. I sad to možda nekom delo je malo onako kao, uf, kao, međutim, ova majka... Ali to nije uf, to je istina, ne samo za pevanje, za ime Boga, ne može svako da peva, ne može svako da vozi avion, aman, ljudi moji. Da, baš to. Da, Sanja mora makar privremeno da pauzira, s kojom koleginicom bi voleo da radiš? Da ona pauzira. Pa jedno godinu sam radio sa Sanjom Ćulibrk, ona je žena iz produkcije Granda. Pa ne znam, nisam razmišljao, pravo ti kažem. Ba, mora zove Sanja izgleda, to je definitivno. Pa mora Sanja definitivno, da, umjesto, i kad Sanja ode, to je Sanja, da. Ovaj, ali ne znam, pa ko god, ja više nemam pojmanski, više nisam radio u životu. Pa realno. Pa stvarno, mislim, imao sam nekih 10 partnerki s kojima sam radio emisije, silne i tako dalje. Ko ti je bio uzor na početku karijere? Meni? Da. Pa s televizije mi je bio, da kažem, Mića Orlović i ta neka ekipa starijih ljudi, a sa radije, nažalost, sada već pokojni Marko Janković i, nažalost, pokojni Zoran Motli. Hvala te na odgovorima. Valentina, da li ti smeta što te porede sa Radom Manojlović? S kim? Tako bi si sam dobio pitanje. U negativnom smislu. Sad ne znam da li se to odnosi samo na pevanje ili... Je li te niko poredio s Radom? Pa ne, ali znam tačno zašto sad to stoji, jer kad je bila neka emisija, ne znam da li je meni neko iskomentarisao neki nastup i nešto kao kako je ova seljanka, kao Rada i to. Tako da, ne smeta mi, mislim. Dobro. Da li će tvoja karijera ići u etno pravcu? Pa teško pitanje. Ja bih voljela da ima i popa i etno, nekako sve zajedno. Etno pop da bude. Najznačajniji savjet koji ti dala Marija? Batali pevanje. Se maltretiraš, da. Ne, pa bilo je dosta, ali samo da se sad setim. Pa ono, peva iz srca, skroz ono opušteno, daj sve od sebe. Da peša srce u suštini. Razvali, najbolji savjet. Razvali. Ali evo ko mogu da primetim, šta je razlika recimo možda Marijinih kandidata od ostalih članova žirija? Marija sve što ima da kaže, on im kaže na probi. To je to. Znači ona njih uopšte tamo ništa još ne malo još da kaže, da ih zbunjuje. Ne, ona šta je uradila, uradila. Mislim da njeno prisustvo i to što ih ona fiksira, gleda, da je ta njena moralna podrška u datom trenutku mnogo jača od bilo kog savjeta koji će im još reći pred samo pevanje. I oni znaju da ako razočaraju nju, da je to kraj. Tako da to strahopoštovanje koji na neki način oni imaju pre Mariju, neko me ispravi ako nisam u pravu, je možda ta ključna stvar koja im njima znači. Njeno prisustvo tamo. A dobro, to jeste istina. Dobro, ajde, da kao mi završi, pa ću reći. Ja svima, en general, govorim da svaki nastup, koliko njima je trajao ono govor? 3-4 minuta po krugu, je li tako? Pa to je, do finala ima 8 krugu, je li tako? To je 24 minuta. Ako ne znate da pevate 24 minuta, onda nemojte da pevate, nemojte da se takmičite, idi i peva ispod tuš kabine i to je to. Dakle, svaki nastup mora da se peva uvek do kraja, do maksimuma mogućnosti duše, srca, glave, džigerice, sreda. I bez obzira na okolnosti, na dan, da li je perioda, da li je boli glava i tako dalje. To je takmičenje, decit. Koji od članova žirija ti se najmanje dopao? Pa kaži, sad si prošao, sad te briga. Prošao? Ne, ne mora znači lično. Možda ko ti je kudio najviše? Ko je ono bio? Je li Bosanac? Ko je bio? Nije. Pa nije, pa dobro, jednom se desilo ono Jelena. Jelena je imala šiz, da. Kad se ona rasplakala na sceni. Plakala si zbog Jeleninog komentara, tako bilo? To bio taj krug? Nije, ja najviše zbog matrici, zbog svega. Zbog, dobro, tehničkih problema. Da, dobro, desilo se, ajde. Pa svi su mi bili gotovi, stvarno, ne mogu sad da kažem sad koga.
Ok, u redu, ne moram te maltretirati. Sada iskoristi priliku da spozovem da pošaljete svi 1400 na 3030 da pomognemo Lazaru. Mislim da je još malo ostalo da se skupi šta je potrebno za lečenje. Znači, 1400 na 3030 svi koje u mogućnosti, naravno, i koliko može. Aplauz.